U gimnaziji će biti upisano 5 odeljenja učenika prvog razreda. Planom upisa za školsku 2019-2020. godinu upisat ćemo 140 učenika, dva odeljenja, odnosno 60 učenika društveno-jezičkog smera, 30 učenika jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera, jedno odeljenje takođe prirodno-matematičkog smera sa delom nastave na francuskom jeziku, takođe 30 učenika i jedno odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Završen je prijemni ispit za upis u odeljenje učenika sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku i za upis u bilingvalno odeljenje. 25 njih je položilo ispit, a što se tiče odeljenja za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, za sada imamo njih 15. Ukupan broj, odnosno maksimalan broj učenika je 20. Mi smo spremni i kadrovski i tehnički za rad sa ovim odeljenjem, odnosno sa ovim učenicima. Zahvaljujući i gradskoj upravi i ministarstvu prosvete, mi smo tokom ove godine dobili puno računara novih, kompletne konfiguracije. Osim konstantne nabavke nove opreme, Krstić ističe i kontinuiranu edukaciju nastavnog kadra. U toku školske godine na izmaku gotovo polovina od ukupnog broja učenika ove škole učestvovala je na takmičenjima, dodaje direktor gimnazije.